na sve označe, da na sve... Pa pazite, ta doktrina kontrole nad celim čovečanstvom, to se pokušava za njih 20 godina. I kako se odupremo sam u tome? I pokušava se različitim sredstvima, znate, čipovanim ličnim kartama, ono, to nije ništa novo, to se stalno dešava. E sada je došlo do toga da je, znate, ono, kad nosite čipovanu karticu ili onu SIM karticu od mobilnog telefona pa vas prate, to vam ne ugrožava zdravlje toliko, znate. Međutim, sad dolazite do tih doktrina praćenja i obeležavanja ljudi, markiranja, koje su štetne po zdravlje. E, to je problem sada gde jednostavno mnogi se osobi, ja što se mene tiče, baš me briga, imam čipovanu ličnu kartu i karticu, pratite me, slušajte sve šta pričam, možda ćete nešto i da naučite pametno. Znači, uopšte nije problem u tom nekom pravi. Međutim, baš da mi se ugrožava zdravlje, znate, onda ne može. Onda mora se da se ide na miting i to, jer ne može drugačije to da se ospori. To je suština gde trebaju naši rukovodioci da se okrenu, da shvate da to nije dobro za njih, znate. Međutim, vidite da tu dosta ima ljudi koji su tu putem ucena, on jednostavno mora to da uradi. Ja i ne znam koji je obim tih ucena sada, nekad je bilo, kako da vam kažem, uvati direktor firme blagajni kada je ukrao topli obrok, znate, i onda ga drži za to. Nećete da procesuje za topli obrok smešne pare. Međutim, danas su milionske pljačke, to ne može tako da se radi, znate, to je jednostavno. Znači, suština tog problema je što je to zaista jedna ozbiljna onako međunarodna mafija, znate, koja je jaka i kojima ne odgovara. Znate, moji kolege neke po Americi su poubijani, znate, tamo to je strašno bilo. Nekoliko tih ubistava je bilo po Americi, tih kolega gde se kao ne zna, pa onda ako je slučajno psihijatar, oni prikažu kako je to nezadovoljni pacijent poludeo pa ga ubio, ma nema veze to s tim, kak je to. Najčešće nisu bili psihijatri. Znači, bili su neki koji se bave baš ovim stvarima, kao što je ova pandemija COVID-19. Sad mi još nismo došli do tog nivoa, ali evo meni i moje supruzi stalno buše gume, znate, tako da ja sad ovo što vam pričam i u ovoj emisiji, kao i ono što sam prethodno rekao, očigledno da nekome ne odgovara. U ovom slučaju to jedino može da bude ta farmakomafija. Šta nam predlažete ako dođe do te, da kako tako kažemo, prinudne, prisilne vakcinacije, ako dođe do toga, da li ljudi treba da se, da to prihvati ili treba da beže, da se slanje na pa tu treba slediti planine, šume, prirodu, sela? To bi, pa pazite, neće to biti prisilna vakcinacija u tom smislu. I mislim, ovo je ucena, da bude ono... Ucena, da. I to će biti jedno od tih rešenja što ste vi rekli. Znači, vi ćete biti onemogućeni, recimo, da radite u JAT-u, u Air Srbiji. Ne možete letiti avionom, da budete stjuardesa ili pilot ako se ne vakcinišete. Vi kažete hvala, prijatno doviđenje, uzmete volove i držite navale. Znači, to je jedno od rešenja. Međutim, to je muka za... Ne mogu svi da se odluče na taj korak, znate. Tu treba gledati šta rade pametni narodi. Danci su oborili zakon. Danci su oborili novi epidemiološki zakon, znate. Ja imam sad tamo neku koleginicu magistra kliničke psihologije koja mi javlja šta se dešava i to vrlo onako vispreno, fino, ali struka je bila za njih. Znate, puko je krizni štab, to bi bilo ono kao da smo mi svi sad podržali Nestorovića, onda pukne krizni štab i odvoji se i onda mi odemo s Nestorovićem i on drži svoju konferenciju štampa, ovaj svoj, pa kome više veruje. Onda jednog dana samo se smanjuje konferencija kod Kona i Kisićke, a kod ovoga raste broj novina, onda jednog dana ovi dođu, ne dođe niko da ih sluša. Znate, to su te aktivnosti koje mogu ovde da se sprovedu, ali to opet nekako zavisi od celog najužeg državnog rukovodstva. Pod njihovom kontrolom. Pa mediji rade na mig, znate, mora da se nekako ubedi naše državno rukovodstvo da treba da bude hrabro. Ne moraju da budu baš hrabri kao Lukašenko, ajde, to je stvarno, osjećate se da on u vreme bombardovanja sa suhojima slete ovde, kako joj teli padnu, ne se zna, ali nisu smeli ovi da gađu, znate. Pa to će ga košati Lardavin izgleda, tako pa, se meni čini. Pa ne, ja znam sad, vidite, žilav je, on ima 80% glasova, bez problema, bez ikakvih problema. Znači, išli su ljudi iz OEPS-a tamo i gledali, nema 80+% je glasova za njega. Neće narod u Belorusiji ovaj sistem, znate. Oni kad nađu nekog drugog, Lukašenka, izbacit će ga. Za sad je on, to je čovjek još uvek u snazi, može da im rukovodi, a u ostalom želi da mu se oduže nekako za sve te godine što je radio za njih. Ovde se posprdno odnose prema njihovom parlamentu kao da tamo nema opozicije. Pa ne mogu glasove da namaknu ljudi, zato nema tamo opozicije. Znači, pratili su ljudi izbore, ja znam neke te, imao sam u tim međunarodnim misijama nekih dužnosti. Znači, nema čisto ko suza svaki glas, nema ovo ko poštom za Bajdena se šalje. Znači, potpuno transparentni izbori u Belorusiji, 80% plus je za Lukašenka. Ne može. A vidite, i pored 80+, opet je
farmakomafija zbog onoga što je on izjavio pokušala da ga skine, znate. Dakle, on je, nezgodno mu je bilo što je u toku bila ta predizborna kampanja i dobio je ponudu od 92 miliona dolara da izvrši lockdown u Belorusiji. I on, pošto on je već sad namazan politički, dobro da vidimo koje su prednosti, koje mane, šta ima Belorusija od toga, on uvijek tako šta ima Belorusija od toga, to je Milo Đukanović, volu pregovor, što ima Crna Gora od toga, a Crna Gora to je on. I Lukašenko, tako šta ima Belorusija od toga, i onda oni krenu da razgovaraju i pogađaju se i dođu do cifre od 900 miliona dolara. I onda on izađe obelodan i to mu je predsjedničkom kampanji bio takav, znači ja neću da vas prodam ni za 900 miliona. I onda su i glasali za njega. Znači, onda su ovi poludeli farmakomafiji, što su mu oni stvari pomogli u predsjedničkoj kampanji, ili obelodanio njihov cilj. A oni su